dugo nećeš znati šta predstavljaš u mom životu. Koliko si često bila tu, mislit ćeš da sam samo jedan od mnogih i da si ti meni samo jedna od mnogih. Pratit ću kako ćeš nežno i otmeno da stariš, da menjaš stilove, poslove, ljubavi. I neću ti ostavljati nikakve znake. Moći ćeš samo da me osjetiš. Da pretpostavljaš. Nastavit ću da prolazim pored tvoje zgrade. Nećeš ni znati koliko sam ti puta bio blizu. Gledat ću tvoje fotografije na internetu. Čuvat ću samo one na kojima si ti. Tvoja umetnost fotografisanja me nikada nije zanimala. Sačekat ću da ti se dogode sve one najlepše stvari, a i one druge o kojima ćeš da ćutiš. Sačekat ću da ti se dogodi čitava jedna mladost. Sačekat ću da probaš sve one muškarce koji ti se nude, da završiš sa knjigama koje si započela, da ostvariš ambicije na kojima si toliko radila. Sačekat ću da se suočiš sa sobom kao žena, majka, iako već sada znam da će u dubini duše uvek nešto da ti fali. I tek tada ćemo, kada sve to prođe, imati onu šetnju koju smo toliko dogovarali. Onu jednu izmaštanu koja nam se nikada nije desila. I onu buduću, pravu, kada ćemo reći sve ono što nismo. Ti ćeš tada biti žena, nečija žena ili ničija. A ja ću sačekati jednu drugačiju tebe. Možda ne lepšu, možda ne srećniju, možda ne ni bolju, ali svakako jednu zreliju tebe, koja neće tek tako olako preći preko ove pesme, ani preko ovog života koji ti je upravo piše. Tek tada, zato što je sada, bojim se, prerano.